Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Estaizubillah. Kullu nefsin da'ikatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul gurur. Sadakallahu al-azim. Evo ovaj ajat ćemo samo prevesti. Eto, ima računa zbog ovog ajata ostati. Mi ovdje dvoje sasvim lani govorimo sasvim vidio. Čitav Ramazan dolazi na povodnje. Ja im kao prošle godine pitu. Pa nešto niste bar jednom ostali da ja bih budalo sašao jednom. Evo i sad izađu. Ostanu sve do kraja. Nakon mi zanimljivo, dolazi na povodnje, ne da me ne voli. Nego neće da ostanu nikad. Ja bih jednom ostao sam da vidim kao šta će to hođa priđati. Jednom, ali čitav Ramazan dolazi na povodnje. Meni sad ne ide u glavu. Evo i sad sasvim htio reći da lati. Evo da vam platim još 5 minuta da ostanete. Samo jednom probajte da ostanete. Ne idem jako u glavu, zanima tako ljudi čudni, damo baš ni jednom, i kad bi 1000 godina živjeli, on bi 1000 godina izlazili iz podne, a dođu fino do kraja da dove ostanu. I to mi ne ide, eto, svašta mogla i da ovam dvojica ne ide u glavu. Ne znam, ja bih volio pitati, još jedan put ću pitati, da mi reknu ono me, Boga, što ne bi jednom ostalo? Slušaj, e pa evo, ovdje nisam zavrnuo tamo onaj, nisam zvrnut, a probat ću. Ovoga, kako će, da će biti. Ima elita tamo na polju. Ali ne veze, čulo je se za nas ovo ovdje što ima. Evako ajet ide, svaka duša će okusiti smrt. Nije rečeno da će umrijeti, nego okusiti. Jer ona jedan rekao, smrti ne ima. Ima smrt, ali Arapi ne kažu umru. Nego intekal fi rahmetillah, preselio u Allahovu milost. Intekal je prešao. Znači, iz jednog stanja u drugo. Isto kao sad, voda se istvarila. Jer voda nestala, samo prešla u drugo stanje. Znači, tijelo će trunuti, duša je napustila tijelo. A to kušanje je teško. Jer valja voda da probije, valja umrati. Nije lako, to smrtni muke će teško. Dok voda se ispori tako da duša da izađe. Ali kaže vjerniku će duša izaći kao dlaku iz spisa da vadiš. Tako će lako umrati. A nevjerniku i griješniku kao kad trn izvuni vadiš. Da Bog sačuva. Jel da je strašno to? Znaš kako trn neće, on sve čupa za svoj. A vjernik će tako lako preseliti. Neće ni osjetiti u redu te smrtne muke, a one će doći. Čak i pengamber imu te smrtne muke. Da, a Iša mi učila Kulu Drefel, Kulu Vela i Kulu Zbrebenasa, ta tri sureta pa ga otirala. Sve je znoj probio čelo od smrtnih muka. Pa kaže, doće to svakome. Svako je nefs, to da stoji svakoj duši, muhi i čeli i slonu. Sve što je Bog stvorio, sve će pomrti. Samo je Allah jedan. On ostalo je sve. Helač, što bi rekli, kulu ženje, helikom i laveđa. I to je to. Znači, ne treba nikoga previše žaliti što je umru, jer i ti ćeš za njim doći. E šta dalje, kar vajnema tu vafauna u džurekom jeoman kujame, a na sudnjem danu ćete dobivati nagrade. E sad je ovo, kad gledam ovo dinarički, drago je kad te neko pohvali, dobiješ zahvalnicu, koja kare svakat čas novine pišu, televizija objavila i tako dalje. A ono ko bude na dunjalku tražio da se to objavi, da se to kaže, Allah će mu kazati, ti to što si tražio, to si na dunjalku dobio. Pričalo se, ljudi su govorili. Kaže, šta hoš sad? Kakvu nagradu hoćeš na sudnji dan kad si na dunjalku dobio to što si tražio? Reklo je se to što si ti želio, pričalo se, objavilo se. I onda, što ona je rekao, nemoj me faliti dok ne bude sudnji dan. Ja ne znam kakav sam. Kaže, ostavi falu do sudnjeg dana. Kad se djela izvaga i pa kad budeš vidio da ti je privagnulo na desnu stranu, jer desnu stranu piše melek, dobra djela, a na levoj piše loša. A neko je se previše uherio, znaš, zato je musliman uspravan, on ide, ono, nema herenja. Ali, dobro, znači, nagrade će se dobivati na sudnjem danu. Pa sad čekajmo to i da vam kažem, kad vas neko na dunjalku pohvali, to sam sad pročitao jednu predaju, pa mi se svidjela. Kad vas neko na dunjalku pohvali, a vi niste to željeli, to vam je radost ovog svijeta.
Recimo, ti nešto uradio i nisi tražio da se objavi, nisi išao u preskonferenciju da se javi, nego čulo se, jeste me razumio. To je tvoja dunjalička radost, to te Allah duplo obraduje. A kad te neko rastuži, razžalosti na ovom dunjalku, to ti je ahiretska radost. Dobit ćeš to na hiretu, to što je neko rastužio. A kad budete tužni, neko vas uvredi, povredi, otrese, bilo šta, uglavnom vas rastuži. Sjetite se da vam je to ahiretska radost. Obradovat ćete se na hiretu zato što vas je neko na dunjalku rastužio. Pa je li ovo dobro? Ne moramo se uvijek radovati na dunjalku, bit će ahiretski nagrad. Zato će rečeno, a dobit ćete nagrade na sudnjem danu. Pa fanan zuhze anen nar, ko se spasi vatri, va udhelel džennete fakat faz, a uđe u džennet, on je uspio. Eto ko je uspio. A ne ko je napravio dosta kuća, ko je svu diću zaposlio, ko je sve na dunjalku sredio i praunučet ostavio, eto jest i on dunjalički uspio. Ali je vječno uspio onaj ko se sačuva vatre, uđe u džennet. Vomel hajatu dunja je lametal gurur, a dunjalk je samo vas zamotava. I ovako nam život prođe u tom zamotavanju. Aj ovo, aj ono, aj ono, i nema nikad vamo za ono što treba, samo te zamotava. Pa da nas Allah pomogne da nas ovaj dunjalk ne zamotava. Amin.